Iz vlade Srbije su potvrdili da će sledeće godine struje poskupeti dva puta. Pokret za zaštitu potrošača je saopštio da je aranžman sa MMF-om proističe da nas čeka poskupljenje od 20%. Da li će regionalna berza struje koju smo formirali sa Slovenijom i Evropskom unijom obezbediti stabilnije cene i dovoljno struje za Srbiju? O tome danas razgovaram sa Jelicom Putniković, urednicom portala Energije Balkana, a i uskoro očekujemo da nam se pridruži Miloš Mladenović, izvršni direktor Sepeksa. Dobar dan, hvala vam što ste tu, Jelice. Da li je ovo tačna procena pokreta potrošača kada govorimo o poskupljenju za 20%, odnosno da će još dva puta poskupiti struje? Pa to je najavljeno i najavili su i naši zvaničnici. Siniša Mali, ministar finansija, je potvrdio, čak je pomenuo da neće možda biti toliko poskupljenje koliko je MMF tražio, ali da će ih biti posle ovog prvojanuarskog još dva. E sad kad pričamo o ceni, pa ne možemo mi baš da imamo toliko subvencionisanu cenu električne energije pa da uništimo elektroprivredu Srbije koja proizvodi tu struju i koja nam je prodaje, i sad će neko reći pa brani EPS ili nešto, ali znate, ako ne platiš na mostu, platit ćeš na ćupriji, a onda može biti mnogo skuplje. A mi ipak imamo državnu elektroenergetsku kompaniju koja je evo uspela od prošlog decembra da se oporavi, čak je izvozila struju u ovog decembra, što znači da mi imamo sve šanse da i u buduće imamo mnogo jeftiniju struju nego građani Evrope koji plaćaju, evo sad je na primjer vez bila više od 100% ili tri puta da su skuplje cene energenata, na primjer u Nemačkoj. Da, šta nam sad zapravo, evo, kada govorimo, kada bi nas očekivala ta poskupljenja, da li to možemo negde jednom vrstom analize, prosto da bi sugrađani bili spremni na to? Pa znači sad će poskupiti od 1. januara, ova druga poskupljenja sigurno neće biti u grejnoj sezoni, možda letos i pred narednu grejnu sezonu, to se još tačno ne zna, ne zna se ni tačan procenat. I ono što je dobro je da se priča o tome da EPS bude jednostavno siguran snabdevač strujom, da nema uvoza, onda znači da ćemo mi moći bezbrinuto da uđemo i narednu grejnu sezonu. Naprimer, jutros je baš na vašoj televiziji Dušan Bajatović rekao da imamo dovoljno gasa i da se već pripremamo, to je da se Srbija gas i država pripremaju za narednu grejnu sezonu. I sad u vreme kada se priča, na primjer, oko toga kako će Evropa provesti ovu zimu sa energentima, mislim da smo mi u boljoj situaciji. Ono što hoću da vas pitam, mi imamo zapravo u ovom aranžmanu sa MMF-om tačne navode koje se tiču datuma, to je 1. maj, 1. novembar, sledeće godine, pa opet 1. maj 2024. Da li mi moramo da se pridržavamo tih datuma ili ne moramo? Odmah da kažem, MMF je posle 2000-te, kad su počeli da se prave ti aranžmani, tražio da struja u nekoliko koraka poskupi na 8 evrocenti po kilovat satu. Mi još ne plaćamo 8 evrocenti. Stigu nam i drugi gost, Miloš Mladenović, izvršni direktor Sepeksa. Dobar dan, hvala vam što ste tu. I evo, mi smo počeli sa ovim poskupljenjem koje se najavljuje. Jelica nam je objasnila kada nas to očekuje. A evo, Srbija sa Slovenijom u Evropskoj uniji je formirala prvu regionalnu berzu struje. Šta to znači? Hoćete da nam objasnite? Pa, evo, najkraće, to je ovako jedna spektakularna veza uopšte za regionalno tržište električne energije. To u stvari predstavlja korporativno spajanje srpske naše berze električne energije Sepeks i slovenačke berze BSP, i praktično kroz tu sinergiju kapaciteta sa jedne strane, naravno što se tiče srpskog tržišta, prvi kratkoročni cilj je uspostavljanje dugočekanog unutarnjeg tržišta. Takođe, kroz tu inicijativu mi ćemo gledati da se što pre, naravno, integrišemo srpsko dano napred i buduće unutarnjeno tržište u jedinstveno tržište Evropske unije, a sa druge strane ima daleko i širi značaj za ukupni poslovni i investicioni okvir, jer će dati, naravno, da kažem, dodatnu stabilnost cena na spot tržištu, koja je istovremeno i referentna cena ne samo za tržište električne energije, već i za buduću investiciju u obnovljive izvore energije. Šta to konkretno za građane znači, Miloše? Da li stabilnije cene, da li ćemo onda znati u kojoj dinamici, ukoliko dolazi do povećanja, u kojoj će se to dinamici dešavati? Pa, kažem, spot tržište je vezano za veleprodajno tržište. Za građane,
mislim, treba budu ponosni na ovu inicijativu, naš i novaj uspeh, zaista velike stvari za poslovni. Što se tiče građana, oni će naravno implicitno bi trebalo da imaju benefit kroz pre svega uspostavljanje unutar njenog tržišta i samim tim i optimalnije pozicioniranje EPS-a kao praktično jedinog snabdevača krajnjih kupaca na tržištu električne energije. Ono što takođe treba reći je da ćemo mi kroz ovu inicijativu naravno dati mogućnost svim domaćim učesnicima da postanu regionalni učesnici, jer ako pričamo sad o nekom, da kažem malo, o nekoj svetljoj budućnosti za EPS-o, naravno mora da gleda malo izvan granica Srbije i zaista treba da krene da uspostavlja svoj regionalni taj portfolio. A ono što takođe treba naglasiti, što se verovatno manje zna, je da smo mi u saradnji sa najvećom evropskom berzom finansijskih derivata European Energy Exchange još 2019. uspostavili prvi finansijski derivat srpski, to je takozvani srpski futures direktno listiran u Nemačkoj, tako da u toj nekoj budućoj transformaciji EPS-a nadam se da će vrlo brzo uspeti da uspostavi taj neki takozvani hedging book i tu neku finansijsku trading poziciju koja će mu omogućiti mnogo stabilnije poslovanje. Dakle, za same, da kažem, građane ovo trenutno verovatno ne znači mnogo, ali na nekom onako dužem vremenskom periodu bi zaista trebalo da ima pozitivna uticaj na kompletno poslovno okruženje, samim tim i na svakog od nas pojedinačno, naravno. Da, da kažemo, imamo upravo, srpski, da kažemo, imamo berzu električne energije, to sam htela da vas pitam, koja da. Je u saradnji sa slovenačkom i sa francuskom berzom zapravo ušla u to jedno tržište na visokom naponu električne energije, to sat u napred, dan u napred, to je nešto što mi obični građani slabo razumemo, ali to znači da su male mogućnosti da ostanemo bez električne energije i ono što je bitno, možda će Miloš to bolje da objasni, da se na berzama struja kupuje, da nema tu problema, da neko prevari kupca. Znači, ako je neko kupio struju da bi obezbedio sutra snabdevanje Srbijom, to će sigurno biti isporučeno. Ja sam to da, razumela to je, to, kada to je meni objašnjavao to je, kao novinar. To je zapravo ta potpuna sigurnost. A Jelice, šta znači ovo za privredu? Evo sad, ako hoćete nam objasniti, naravno kao dobar poznavalac srpskog tržišta. Da. Pa privreda u Srbiji ima beneficiranu cenu struje jer je država odredila po kojoj ceni EPS mora da im prodaje. Naravno da trgovci sada ne žele da uđu u utakmicu sa EPS-om jer ne bi mogli da nabave jeftinije električnu takođe energiju. Takođe i njima skače cena 1. januara, je li tako? Da, ali hoću da kažem da je to mnogo niža cena nego što je u zapadnoevropskim zemljama ovih dana na kraju 22. godine. Znači stupci medija i portala i štampanih medija i na televizijama stalno slušamo o tome kako se evropska privreda seli iz Evrope zbog skupih energenata, skupog gasa, skupe električne energije. Znači, Srbija je uspela da kažem, država Srbija insistira na tome i kod EPS-a i kod Srbija gasa da ta cena za privredu, a ne samo za građane, bude povoljna da bi privreda opstala i da bi se privukli investitori. I verovatno će ekonomisti praviti računice koliko je to dobro za budućnost ekonomsku Srbije, a to ćemo vidjeti naredne godine. Šta znači ova berza konkretno za elektroprivredu Srbije? Pa, evo samo da što kaže da ne bude zabune, SEPEX počeo s operativnim radom još 2016. godine kao prva i za sad jedina berza u regionu jugoistočne Evrope van Evropske unije, da kažem. I ono što je bitno, Jelica to zna, zaista implementiran je taj onako best practice model. Tako da naša trading platforma je u saradnji s našim partnerima iz Apex Spota potpuno ista kao na svim zapadnoevropskim tržištima. I ono što je još važnije, ono što daje tu sigurnost trgovine koju ste pomenuli, centralna ugovorna strana, to je strana koja obavlja takozvani clearing i finansijsko poravnanje, je najveća evropska klirinška kuća, European Commodity Clearing, od samog početka. Tako da vi trenutno na SEPEX-u od samog početka imate tu apsolutnu sigurnost trgovine. Kod nas trenutno ima 28 učesnika, svi relevantni učesnici su tu, tako da ono svi znamo da je najskuplja energija one koje nema. Tako da mi smo već sada i pre ove integracije omogućili, da kažem, vrlo stabilnu cenu, dovoljnu količinu trgovanja, to je na nivou od između 3,2 i 3,5 teravat sati. I ono što takođe može biti zanimljivo za vas vezano je za cenu je naravno, da kažem, vjerojatno
gledalce najviše zanima cena. Da, to je večna tema. Zaključno sa današnjim danom, prosečna cena na Sepeksu je od početka godine 275 evra po megavat satu. Prošle godine prosek za 2021. godinu je bio oko 114 evra po megavat satu i to je red veličine i na Hupeksu, znači susednoj nama najbližoj, najvećoj vezi u centralno-istočnoj Evropi. Znamo da je za sledeću godinu ta neka, da kažem, poluregulisana cena za privredu na nivou oko malo iznad 102 evra po megavat satu, tako da eto tu se vidi, da kažem, taj neki verovatno dodatni napor koji će EPS morati da uloži, s tim što tu takođe treba biti oprezan sa ocenama, jer, da kažem, nije kompletna električna energija koju EPS isporučuje krajnjim kupcima, naravno sa veleprodajnog tržišta. Znači, tu treba uzeti u obzir i cenu njihovog proizvodnog portfelja, tako da ono, ako već pričamo malo i o EPS-u, razumemo se da će to biti tema. Prvo što je bitno, naravno, jedno, je odrediti njihovu poziciju uopšte na tržištu, jer sada da ne ulazim, što bi rekli, u paradigmu, ali osnovan taj trgovački portfelj, da kažem se, zastoji najvažnija stvar, taj takozvani risk management portfelj i taj neki, da kažem, origination hedging portfelj, tako da mora da se zna prvo koja je njihova pozicija na tržištu i ne sada, nego to je u naredne tri godine, tako da kad se napravi taj neki miks njihove proizvodne cene i onoga što je potrebno da uvezu, s tim što ja kažem, EPS treba ne samo da uvozi, nego on treba da napravi svoj trgovački regionalni portfolio, tako da ta cena od 102 evra po megavat satu, pretpostavljam da je procenjeno, da će biti cena koja omogućava i stabilan pouzdan rad EPS-a i pretpostavljam i neki profit koji će im omogućiti investicije koje su preko potrebne. Jelice, hoće li biti? Kada govorimo, investicija će biti, najavljuju stalno, i ono što je bitno, država zapravo, ako već određuje EPS-u da mora da prodaje svoj proizvod ispod tržišne cene, naravno, kada proizvodi struju iz domaćeg lignita, iz hidropotencijala, ta cena nije takva kao što je kada se struja uvozi, a određene količine struje EPS-i ove godine morao i da uveze. Međutim, ako svi drugi prodaju u Evropi električnu energiju po tim tržišnim cenama koje se formiraju na berzi i koje u suštini prate aktuelnu energetsku situaciju i u Evropi i u svetu, znači onda je EPS u situaciji da ne može da zaradi malo više, pa da možda sutra sam isfinansira izgradnju novih kapaciteta, moraće da uzima kredite, moraće država da mu garantuje za te kredite, jer je prošlu godinu imao proizvodnih pa i finansijskih problema. Znači, to je to što mora država Elektroprivredi Srbije kao državnom javnom preduzeću jednostavno da pomogne da stane na zelenu granu do kraja i da sutra bude izvoznik električne energije. Da bude u toj poziciji. Da. Miloše, da, Jelice, hoću da vas pitam, kada govorimo o stranom menadžmentu, kakav je vaš stav koji se pominje vezano za sam EPS? Kakav je vaš stav povodom toga? Pa mi imamo energetske stručnjake, evo, jedan sedi pored mene. Dobro. Znači, u EPS-u, u Elektromreži Srbije, u Sepeksu, u nekim institutima, na fakultetima. I s druge strane, znate, ono, ljudi koji su ovde, koji se bave energetikom, oni znaju situaciju u zemlji, u privredi i u EPS-u ili Elektromreži Srbije. Znači, znaju šta treba još raditi. Bilo koji menadžer koji poznaje neku situaciju globalnu, energetsku, ne može baš tako na lokalu, ja mislim, da funkcioniše. Tako da je moj stav da treba da naši stručnjaci budu postavljeni, ne VD direktori, nego zaista generalni direktori, to jest menadžeri u tim kompanijama, da budu profesionalci, da mogu da okupe svoj tim sa kojim će raditi i da predlože državi koja je vlasnik u ime nas građana tih kompanija, da predlože plan rada, ako to ne ispune, da budu neke konsekvence. To je ono što radi Zapad sa svojim menadžerima, znači ne treba nam stranac, treba nam naš čovek koji će pre svega biti stručnjak, da ne bude sa partijskom knjižicom. Kakav je vaš stav povodom ovoga kada govorimo o angažovanju naših, mislim, uvek nekako nam je to bilo na ponos i na niku da imamo naše stručnjake iz ovih oblasti kada se vratimo, ono, ne znam, i 40 godina unazad. Ili nekako mislite da treba da dođu neki stranci da podele sa nama to neko iskustvo ili da prepišemo neki koncept i način i princip na koji oni rade? Znate kako, otvoreno tržište električne energije u Evropi nije ništa novo. Znači, mi smo već u tom tržištu počeo od 2004.
2004. sa prvim zakonom mi smo krenuli u liberalizaciju tržišta. Ja sam lično učestvovao u pisanju, da kažem, sva tri zakona. U sektoru sam 25 godina i mislim da to nije tema uopšte da li treba bude domaći ili strani menadžment. Pitanje je koncepta, znači korporativizacije, pre svega EPS-a, jer naravno i kod nas već imate ljudi u trading floru koji znaju šta treba EPS-u, međutim do sada nije jednostavno ta, recimo, finansijska trgovina, nije bilo uopšte tog hedging booka, risk managementa uspostavljenog, jer su neki drugi prioriteti bili postavljeni. Ja lično, naravno, mislim, toliko sam dugo u sektoru, bio sam i član ENCO-e borda i, da kažem, i dosta imao consulting projekta, nisam impresioniran, da kažem, stranim stručnjacima. Okay. Mislim, jednostavno, to su kolege kao i svi mi i dovoljno dugo smo već deo tog integrisanog evropskog tržišta da sva znanja su već dostupna. I ono što je takođe važno reći je da trenutno je u energetskom sektoru tranzicija je verovatno najoštrija. Možda može se poredi ova tranzicija u tom, da kažem, digitalnoj ekonomiji sa tranzicijom energetskom sektoru. Tako da tu hoću da kažem da je centar znanja u industriji trenutno. Vi ako niste u industriji, ako nema tog on the job, što kažu, treninga, taj consulting je trenutno malo, što bi rekli, out of fashion, pogotovo u Evropskoj uniji. Mislim, to više nije tema. Mislim, ja sam, što kaže, pričao sa dosta tih konsultanata koji ne znaju ni blizu ono što mi znamo. Znači, centar znanja je u ENCO-EU, to je Evropska asocijacija operatora prenosnog sistema. To je u ovom biznisu našem gde su, da kažem, gde su berze. To je u firmama koji se bave tradingom. Kažem, to EPS, ljudi se isto bave time više od 10 godina na tom slobodnom tržištu. Tako da po meni je tu, da kažem, bitno je za vlasnika, što je u nas Republika Srbija, da pravilno, da kažem, korporatizuje EPS, da im postavi jasne ciljeve i menadžment se izabere na slobodnom konkursu i uopšte nije bitno da li su domaći ili strani ljudi, nego treba napraviti povoljan okvir da EPS posluje profitabilno. Ali kažete da vrlo često dolazite do situacije da mnogo više vi znate nego pa, strane mislim, kolege. Pa mislim, to malo deluje možda pretenciozno. Da, ne, nije. Kako mislim, da kažem, ako je tako, nije. Tako pa nema ja koliko znam, mnogi naši, neću da imenujem i pokazujem prstom, ali mnogi naši stručnjaci su konsultanti tim stranim konsultantskim kućama koje skupo naplaćuju svoje savete, a oni dođu, naprave, evo sad vi imate te papire i kad bi sad Miloš odgovarao na ta neka pitanja, vi bi na kraju znali šta da zaključite. Tako je. Ali u principu su da. Ti odgovori ono što daje zaključak, a ne pitanje. Jelice, da li mi možemo da dođemo do situacije ponovo da imamo najpovoljniju cenu struje, tako ću reći, neću iskoristiti najjeftiniju struju. Imamo i dalje. I sad je jako... A da je EPS proizvodi? Pa, imamo je zato što je EPS proizvodi. Naprimjer, EPS je ovog decembra uspevao određene količine i da izveze. Mm-hmm. Znači, toliko su uspeli da podignu sistem da su uvozio se i ugalj. Uvozila se tokom godine i električna energija. Ali su oni uspeli do grejne sezone, između ostalog, naravno, zahvaljujući i tome što nije počela zima u oktobru, setimo se nekih godina. Svi smo bili srećni nekako zbog čitave energijske ali situacije. Znači, da ne kažemo, evo sad, EPS je uspeo, evo sad je sve, ali oni su znači počeli da konsoliduju svoje redove, uvozi se ugalj, meša se kvalitetniji uvozni sa ovim domaćim koji nije baš najbolje kvalitete, radi se na tim kopovima i počela je firma da staje na neke zdrave noge. I dalje je znači cena električne energije i za građane i za privredu. Ja mislim da ni niko u regionu od ovih EU država nema jeftiniju struju za privredu od Srbije. Tu su negde pa, možda. Tu su negde, da. Sad, mislim, ali većina, samo isto da ne bude zabune, u velikoj većini evropskih zemalja je došlo do te intervencije države. Znači, vrlo je mali broj zemalja da je potpuno ostavljeno, da kažem, potpuno tržištu. Jer ranije ta mantra neoliberalnog kapitalizma bila da tržište sve rešava, što je sada sa prvom krizom, naravno, nije baš palo u vodu, ali onako malo, kako da kažem, amortizovano je. Tako da u svim zemljama je naravno došlo do postoje te dve ekonomske škole, da kažem, i u Americi, tako, i sad je naravno došlo se kad je vreme krize, naravno da je vreme da država interveniše. Vi imate situaciju da su i velike evropske kompanije, recimo EDF francuski, dobro, koji je renacionalizovan, takođe velika nemačka kompanija Uniper, oni su akcionari, su sami tražili da se veliki deo ponovo nacionalizuje. Sad, to je neki malo proces verovatno koji je u neku ruku ireverzibilan. Ja mislim da nikada više, obzirom na uslove i na tu neku cenu energije koja će biti takva kakva jeste, neće biti baš ostavljeno potpuno slobodnom tržištu da upravlja stvarima. Verovatno će morati da dođe do neke promjene tog market dizajna.
ali u svakom slučaju, da kažem, to su neke promjene sada da ne idemo dalje, koje su krenule već 10 godina ranije i opšte, što bih rekao, završim ta Fukujamina teza o kraju isterije i pobedi neoliberalnog kapitalizma. Ona je pala u vodu sa nastavkom Bitcoina. Znači, tada se već znalo i to je onako ta neka sociološko-filozofska neka, da kažem, potka koja stoji iza te digitalne ekonomije i naravno i koncept tih malih proizvođača ide ka toj demokratizaciji ekonomije koja je, da kažem, opet jedan bitan segment. Tako da mislim da moraće stvari da se pomere i naravno po meni je ovo samo jedan prirodan put, da kažem, evolucija ekonomije ka nekoj sad novoj fazi. Da, ja bih još da se vratimo ponovno na berzu, koja je važna i koja je nekako povod našeg viđenja danas. Zapravo, SEPEX je akcionarsko društvo. Strateškom partnerstvu, je li tako? Da, SEPEX je nastao strateškim partnerstvom elektromreže Srbije i EPEX Spota. EPEX Spot je najveća evropska berza i, da kažem, eto, to isto treba budemo ponosni da su i oni naš još, da kažem, ja sam taj projekat... Je li ovo i uspeh nekako države u ovoj čitavoj zajedničkoj saradnji? Pa ovaj uspeh, da kažem, kako da kažem, bila je to, doduše, moram da budem iskren, bila je onako što kažu bottom-up inicijativa. Znači, u Srbiji je poznato da su sve uspešne inicijative su onako manje više, da kažem, krenu tako i onda je, naravno, uz, sad neću da dužim, ali mi kada smo zaista pravili SEPEX, napravili smo, stvarno smo jedinstvena situacija u regionu, jer kada smo napravili SEPEX da bi imali taj kontekst ECC clearinga, znači menjali smo zakon o energetici, promenili smo čak zakon i o PDV-u, koji u to vreme bio napredniji, recimo čak ni u VAT direktivama, nije taj takozvani reverse charge mehanizam još bio uvršten kada smo ga mi već implementirali u zakon tamo 2015. godine. Tako da srećom države zaista to prepoznala kao visok prioritet. Sreće je da smo u tom momentu imali veliku podršku države i napravili smo to što jesmo i zaista je vrlo uspešna onako priča bez presedana u regionu. Ovo sada je sad samo sledeći korak, naravno mi se nećemo tu zaustaviti, ideje zaista da napravimo regionalnu bežu. Ali da, inicijativa jeste nekako vi ste otvoreni sada, jel tako? Za sve ostale partnere. Da, inicijativa je sada otvorena, mi smo sada, novi ADEX će biti praktično akcionarsko društvo ELES-a, to je slovenački, TESO, EMS-a i EPEX Spota gdje će biti vlasnici po 33%. Mi nastavljamo, naravno, razgovore sa mađarskim partnerima koji su od početka bili u priči i još pored toga pružat ćemo servis makedonskoj i crnogorskoj berzi, s tim što, naravno, i potpuno smo otvoreni i cela vizija SEPEX-a je bila ovo što je ADEX sada. Znači, da bude SEPEX je Southeast European Power Exchange, što recimo malo ko zna. To je skraćenica SEPEX-a. I ovo je sad samo... I to nam je trebalo da nam mislite. Tako da ovo je onako nekako, kako da kažemo, telotvorenje te inicijalne vizije SEPEX-a. Srećom, delimo je sa partnerima i eto sad, što bi rekli, idemo dalje. Idemo dalje. Znači, rezultat kad pustiš stručnjake da rade, oni naprave nešto što je wow. Da, ali je neophodno zaista za ovakve institucionalne stvari je neophodno ozbiljna pomoć i razumevanje države. Jer, kažem, mi smo menjali sistemske zakone, nisu to bile procedure, zaista smo menjali sistemske zakone. Bukvalno. Jelice, ono što hoću da vas pitam, evo, kada govorimo u narednom periodu o budućnosti, evo sad nekako smo se čak i umirili kada smo čuli ovu priču, i ova berza struje zapravo je povezana sa investicijama, sa obnovljivim izvorima energije. Kako vi to vidite? Na koji način? U budućnosti? Pa ono što je problem sada, pošto Evropa ne odustaje i niko ne odustaje od obnovljivih izvora energije, znači sada je potrebno da se reguliše, da se definiše pitanje obezbeđivanje balansne struje. Kada vetar ne duva, kada nema sunca, mora da ima neki kapacitet koji je u rezervi, da postoji i da taj koji ima taj rezervi kapacitet u vlasništvu, da nema gubitak zato što njegove hidroelektrane ili termoelektrane ili njegova neka energija se ne isporučuje na tržištu, jer jednostavno to vreme ne može da se nadomesti. EPS je sada bio balansno odgovoran. Možda će Miloš bolje objasniti tu buduću balansnu odgovornost. Ali ono što je bitno je da je kod nas u toku pisanje podzakonskih akata koji se tiču i elektromreže Srbije, koja mora da obezbedi kapacitete na visokom naponu za preuzimanje te električne energije. EPS mora da takođe se uključi u sve to. I EPS mora da, a i počeo je sad da gradi svoje zelene kapacitete, tako da
da kažem, da se uključi u tu zelenu energetsku tranziciju, a ono što bih ja istakla je da je neophodno da ta tranzicija bude održiva. Znači da to ne bude idemo ka zelenoj energiji, pa se sutra, to sutra može biti sutra ili kroz 2-3 godine, spotaknemo svoje odluke, pa imamo neku negativnu. Znači mora se napraviti strategija razvoja energetike koja će uzeti u obzir sve ove promene na energetskom tržištu u Evropi, jer mi smo tu u Evropi, i da bi mogli jednostavno da se prave planovi za razvoj tako da sutra budu sve ove naše elektroenergetske kompanije veoma uspešne. Miloše, kako vi ovo vidite? Ja znam da mnogo o tome znate kada govorimo o obnovljivim i resursima, izvorima energije i zelenoj energiji. Da li ova regionalna berza zapravo može da nam pomogne investitore koji će ući i nove investicije zapravo u zemlju da bismo mogli da imamo ovo o čemu Jelica govori, taj jedan kontinuitet i dobar plan da nećemo zastajati? Da. Pa uloga berze se sad značajno, da kažem, onako pojačala sa ovim novim tom zelenom tranzicijom, obzirom da taj medeni mesec u investicije u obnovljive izvore energije završen sa krajem tih feed-in tarifa i podsticaja od strane države, jer, da kažem se, i sa napretkom tehnologije, a pre svega sa ovim rastom cena, više zaista nema potrebe za tim, već su i obnovljive izvore energije se tretiraju kao jedna tržišna kategorija. Tako da u tom novom nekom investicijnom okviru ta referentna cena, stabilna referentna cena koju daje berze električne energije kao praktično mesto gde se vrši ta fizička isporuka kompletne energije iz obnovljivih izvora je vrlo značajna, jer svi ti novi ugovori koji takođe da bi se obezbedila bankabilnost moraju biti dugoročni, takozvani PPA ugovori, su većinom neki finansijski ugovori koji zahtevaju za svoju realizaciju stabilnu spot cenu na danu napred tržištu. Sa druge strane, ovo pomenula je Jelica, tu neophodnost, da kažem, balansiranja tih izvora, i za to je ključno to takozvano unutardnevno tržište koje ćemo mi, napomenuo sam, u sklopu ove inicijative uspostaviti već sredinom naredne godine, tako da će to da bude onako cherry on the top, da kažem, celog našeg okvira zajedno sa tim futures tržištima, i onda ćemo zaista moći reći da sa tim srpsko tržište električne energije u potpunosti spremno za nove investicije. Sad opet druga je tema tu u kojom brzinom treba ići. Ja sam, inače, to se zna, veliki zagovornik obnovljivih izvora energije, ali opet s druge strane, radio sam više od 10, skoro 15 godina u upravljanju elektroenergetskim sistemom. Ja sam isto onako homeboy, da kažem, iz elektromreže Srbije. Tako da znam šta znači stabilnost sistema, i tu zaista treba imati tu neku meru, i to je prošle godine u septembru bio sam na nekoj konferenciji sa Evropskom komisijom, i tad se, pored svih ovih, da kažem, opštih mesta vezano za obnovljive izvore, sigurnost snabdevanja i tako dalje, pojavila se po prvi put reč affordability, znači to je dostupnost, i to je bilo još u septembru kada su cene bile na nivou ispod 100 evra, jer sada je zaista neophodno obezbediti dostupnost električne energije svim kupcima. Znači treba voditi računa s jedne strane i o ceni energije, a opet sa druge strane naravno i o stabilnosti i sigurnosti sistema da bi ta energija zaista mogla da stigne do svojih kupaca. Tako da ja sam optimista i mislim da zaista Srbija, što se toga tiče, da ima lepu budućnost. Čuje se stav da zapravo čitava Evropa će imati koristi od ovog novog centra berzanskih aktivnosti, s obzirom da će to dodatno ubrzati i regionalne i evropske integracije. Kako? Na koji način to vidite? Evo, možete, Miloše, vi da mi odgovorite, pa potom. Da kažem, evo, mi smo već krenuli pre 3-4 godine sa tim takozvanim projektima spajanja tržišta. U međuvremenu, sa usvajanjem evropskih direktiva iz te oblasti, malo smo tu bili zakočeni, obzirom da kod nas te direktive nisu bile zvanično usvojene. Međutim, i taj deo je rešen sad 15. decembra na poslednjem ministarskom savjetu energetske zajednice. Usvojen je taj neki set tih pravila direktiva koje treba da budu transponovane u region, i mi ćemo sad naravno kroz ovu inicijativu zajedno sa našim partnerima iz Slovenije, iz EPEX spota, gledati da dodatno ubrzamo proces integracije srpskog takozvanog spot tržišta sa jedinstvenim evropskim tržištem. Ja sad samo da podsjetim, za unutardnevno tržište poslednja granica koja je nedostajala je slovačka granica, i ona je pre par nedelje takođe uključeno u jedinstveno tržište, tako da mi sad imamo situaciju da je evropsko tržište potpuno homogenizovano na danu napred nivou i na unutardnevnom nivou. Sledeći smo mi, naravno, i ono što je takođe bitno, mi smo spremni, naravno, da sve naše komšije, da kažemo, da uključimo taj proces, i taj budući ADEX bi zaista trebao da bude kao neki gravitacioni centar gde bi i komšije naše, naravno, mi ćemo već početi da razgovaramo i sa kolegama iz Bosne i Hercegovine,
Hercegovine, kažem s kolegama iz Crne Gore i Makedonije, već imamo saradnju. Tako da ja se nadam da ćemo zaista taj neki ambiciozni cilj, recimo da u naredne 2 do 3 godine, da integrišemo i naš region u to jedinstveno tržište, da ćemo uspeti. Dakle, gledamo malo šire regionalno, mislim da je to zaista vrlo afirmativno i sa političkog konteksta za Srbiju. Šta će nam to jedinstveno tržište, Jelice, doneti? Pa trebalo bi da nam donese mogućnost da sačuvamo ova elektroenergetska preduzeća. Znači i u Srbiji i u regionu. Naprimjer, Energija Balkana je organizovala prošle nedelje jednu konferenciju koja se bavila tom energetskom tranzicijom, kako da bude održiva, kako da pomogne. I jedna od inicijativa koja se čula je i da bi trebalo da se napravi, ako postoji onaj Open Balkan, da bi trebalo da bude i otvoreni energetski Balkan. Znači da se ipak, ako države već pomažu svuda u Evropi, a i kod nas na Balkanu, ako pomažu svojim elektroprivredama, ne mislim tu sad samo na ove elektroprivrede koje proizvode struju, znači, nego i na elektromreže, znači na operatere i distributere električne energije, naravno na SEPEX koji je tu sad jedan, da kažemo, predvodnik u ovom putu ka novom nekom tržištu električne energije. Ako država ne pusti, ne pomogne tim kompanijama da prežive, onda ćemo sutra biti prepušteni samo trgovcima struje. I to ne sme da se dogodi, jer mi imamo i u Srbiji, i u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori, Makedoniji, imamo kompanije koje proizvode električnu energiju, koje su se uključile i uvek smo, još u vreme bivše Jugoslavije, smo mi bili deo tog prenosnog sistema električne energije. Znači, nismo bili isključeni. Naprimer, Ukrajina je, kada je počeo rat u Ukrajini, počelo je neko priključenje na jedinstveni evropski elektroenergetski sistem. Jugoslavija nekadašnje je bila i sve zemlje ove koje su nastale raspadom Jugoslavije su deo evropskog sistema. Znači, ako je berza u Srbiji uspela da napravi jedan takav prodor u Evropu, zašto ne bi i ove ostale elektroenergetske kompanije bile takve, jer to će doprineti razvoju privrede. Nije to samo zarad ono lar pur lar, nego je za prvo zarad razvoja privrede i boljitka građana. Jasno, jasno. Šta bi se dogodilo kad bi bili prepušteni samo trgovcima struje? Pa ja sam malo protiv ta mantra o zlim trgovcima, to ne postoji u stvari. Znači, mi kad pričamo o trgovcima trenutno... A šta ćemo sa onima koji su ostavili svoje potrošače prošlog proleća bez struje jer su proglasili bankrot? Ne, šta hoću da kažem, znači trgovci su generalno sada, pogotovo u ovim uslovima i sa tim veoma skupim troškovima hedžinga, trgovci u stvari su takozvane asset based kompanije koje trguju. Znači, najveći trgovci kod nas su kompanije koje imaju asete, ne u Srbiji, ali recimo imaju u Sloveniji. Kod nas su prisutni takođe i kompanije iz Mađarske koje takođe ima asete. Znači, EPS, kad pričamo o trgovcima, EPS treba da bude jedan od tih trgovaca koji će da ima svoj portfolio ne samo u Srbiji, nego u celom regionu, pa čak i šire u centralnoj i istočnoj Evropi. Znači, to je na one trgovce koji samo trguju. Samo trguju, da. Kažem, znači, vrlo tih trgovaca koji samo trguju, njih će biti sve manje jer su veoma skupi sada. Sada je generalno u ovom našem svetu nije kriza cene, nego je kriza likvidnosti. Znači, zbog vrlo visokih cena i zahtevima za kolateralima, znači, došlo se u situaciju da i velike kompanije više nemaju dovoljno, da kažem, keša za te takozvane margin kolove i onda je malo došlo do krize likvidnosti. Sad, i naravno, tu je situacija da su i zbog smanjenje inflacije, podižu se kamatne stope i tako dalje, ali hoću da kažem da naše kompanije, to jest kad pričamo o Srbiji, to je naravno EPS, najveća kompanija, treba naravno malo da promeni taj mindset, pa da kad pričamo o trgovcima, pričamo i o EPS-u u tom kontekstu, da kažem, nekog nastupa na veleprodajnom tržištu. Tako da ja mislim da naravno uloga države će uvek biti bitna, to nije sporno, da bi uspeli da održimo tu neku konkurentnost privrede, ali mislim da ova inicijativa, i hoću opet da ponovim da tržište ne rešava sve, ali daje ozbiljan, da kažem, taj neki marketplace i taj neki okvir koji će naravno i povećati bankabilnost. Sa druge strane, to pogotovo naše povezivanje sa susednim tržištima će dati dovoljnu, da kažem, robusnost našem tržištu i dodatno poverenje, pre svega velikih banaka, u investiranje u naše projekte. Tako da je to takođe vrlo, vrlo bitna stavka, jer mi objektivno sada da nemamo berzu u Srbiji, mi ne bi imali referentnu cenu i vrlo bi bilo veliko pitanje na koji način bi mi mogli uopšte da pokrenemo tu zelenu tranziciju i nove investicije u obnovljive izvore. Kada kaže Miloš, misli da bi EPS trebao da promeni malo taj mindset. Kako vi to tumačite? Pa ja koliko znam, EPS ima svoju kompaniju za trgovinu strujom u Sloveniji.
EPS ima u Sloveniji. Da. U Mađarskoj takođe imaju neku inicijativu, ne znam da li je baš registrovana kompanija, moram da priznam da ne znam te detalje, ali znači tu je sad potrebno da EPS dobije i odobrenje države za tako nešto i podstrek i da menadžment EPS-a ima odrešene ruke da se upusti u tu novu, u taj novi vid trgovine električnom energijom. A kada kažete Miloše, mislila sam samo na ove, uzlovno rečeno, zle trgovce, kako ih Miloš nazva. Da, pa, ko su ti ljudi? Koje su to kompanije? Pa to su one kompanije koje jednostavno znate, kao što postoje kompanije koje kupe, ne znam, šeć jer brašno ovo i ono, pa preprodaju drugima po višim cenama. Nakupci koji jednostavno kupe od EPS-a, od HEP-a, od Elektroprivrede Republike Srpske, Elektroprivrede Crne Gore ili od ne znam nekoga. I znači, koji su uspešni, kupe jeftinije, prodaju skuplje. Oni su, nažalost, kada je krenula kriza prošlog proleća u Evropi, shvatili da neće moći da ispune neke svoje obaveze. Meni su se javljale male firme koje su ostale odjednom na cedilu, jer su im ovi otkazali i onda su morali da uđu u ovaj sistem rezervnog snabdevanja, koje je skuplje od toga da su, na primjer, nekad napravili ugovor sa EPS-om da su od njega kupili. Ovi su im obećavali, naravno, potpisali ugovore, ali kad proglase bankrot, nema ih. Znači, to jeste malo. Tako da, znači, ne mislim na, svi moraju da trguju. Bez trgovine nema uopšte, neće neko doći do robe koja mu treba. Ne, jasno mi je potpuno, samo da prosto se ne zloupotrebljava pozicija i trenutak u kome jeste ovo što se činilo, stiče se utisak. Kakva je generalno, Miloše, situacija kada govorimo o Evropi i o struji, tržištu struje? Pa, evo, recimo, trenutno ove zadnje nedelje je dobra situacija zbog lepog vremena, zatim zbog božićnih praznika u Evropi, tako da evo sad imamo situaciju da je cena znatno pala, da kažem, pričamo ove nedelje, i takođe ima dosta vetra u Nemačkoj, što je opet prouzrokovalo i određeni pad cena tih takozvanih futuresa, dakle terminskih ugovora za narednu godinu. Tako, moj savjet, ako nekom treba energija za narednu godinu, da kupi futures za narednu godinu sada. Međutim, ja očekujem da će se to vrlo brzo vratiti, jer je poznato u stvari da taj sistem marginalne cene podrazumeva da vama referentnu cenu određuje cena najskupljeg proizvodnog kapaciteta dovoljnog da zadovolji potrebe. Obzirom na tu tranziciju, da kažem, malo nespretnu u Evropi, kad su pogasili onako vrlo brzo ugalj, čak u Nemačkoj nuklearne elektrane, imamo situaciju da sada marginalnu cenu određuje proizvodnje iz gasnih elektrana. I sad, zbog svega ostalog, naravno, situacija je takva da su neke procene da ta referentna cena naredne godine, recimo, sigurno na nivou između 250 i 300 evra, i u naredne tri godine se ne vidi da će padati na nivo ispod 150 do 170 evra po megavasatu. Pogotovo imajući u vidu da još uvek po nekim svim analizama koje sam gledao, da je vrlo neizvesno kako će za sledeću godinu uspeti Evropa da napuni svoja skladišta gasa, jer ove godine su napunjena jednim delom iz ruskog gasa, sad opet ima i dotoka LNG-a, ali za sledeću godinu još uvek nije obezbeđeno popunjavanje skladišta. Negde, koliko sam ja čitao, neke su analize da su procene da je otprilike 80% bi mogli da popune skladišta za narednu godinu, što opet, imajući u vidu da je, da kažem, cena gasa blisko vezana sa referentnom cenom električne energije, ja mislim da će sledeća godina sigurno biti ovakva kakva se prognozira. Sad za dalje vidjet ćemo. Da, neki građani u Evropi su dobili neke instrukcije, naravno, od svojih vlada i komunalnih preduzeća kako da se ponašaju ukoliko dođe do restrikcije, koliko restrikcija može da traje, da se to očekuje kada smo mi u pitanju ili uopšte negde u Evropi tokom godine? Kod nas ne, ali čak i Švedska rekla da ne isključuju mogućnost ako su tako definisali tamo negde februar, mart. Znači, evropske zemlje možda realnije sagledavaju te svoje probleme. S druge strane, oni su, baš zbog toga što je cena električne energije tako skočila, teško je sada da država ceo budžet potroši na pomaganje građanima ili privredi. Znači, Nemačka balansira između toga. Mi imamo tamo ohrabrujuće vesti da je proradio neki LNG terminal, a taj terminal ima kapacitet koji ne može da zadovolji onako ni deseti deo potreba Nemačke za gasom. Sad su Rusi rekli, može da se pusti gas kroz gasovod Jamal Evropa, koji preko Poljske ide u Nemačku, i zapravo vidimo
vidjet ćemo ako budu hladni januar i februar, kako će Evropa da se ponaša prema gasu, jer ono što je zanimljivo, jesu ove godine smanjene isporuke gasa koji iz Rusije stiže gasovodima, ali je taj utečnjeni gas, LNG gas, svi smo naučili tu skraćenicu LNG, iz Rusije izbio na četvrto mesto na globalnom tržištu kao snabdevač i Evrope i sveta tim gasom. Znači, kakva bude situacija, tako će se, ja mislim, i ovi silni paketi sankcija Evropske unije, Amerike, Japana, Australije, ovih članica G7, u stvari možda i malo modifikovati, jer ako nemate nešto bez čega ne možete, onda nećete baš paziti na geopolitičku priču. Stiče se utisak da je tako i u ovim prethodnim danima i u vreme dešavanja, mi bez restrikcija. Ja mislim sigurno bez restrikcija, da, jer mislim, kažem, ja sam dugo radio, mislim da sam ja jedan od posljednjih koji je gasio u Srbiji, to ono dobro 2000, recimo, i što kaže, da. Ali kažem, tada, to je bilo pre nego što smo se konektovali za ovaj deo, tako znam, bila druga zona, i generalno u Srbiji su ta gašenja do sad bila zbog spašavanja, da kažem, zbog osiguranja stabilnosti sistema. Znači, vrlo retko, to je bilo još ono davno kad smo imali one restrikcije, kada se, da kažem, bila su ta takozvana planska gašenja zbog nedostatka energije. To je vrlo retko, to je vrlo retko u Evropi. Znači, obično kad se desi, to su zovu ta havarijska neka takozvana isključenja, one se dešavaju zbog nekih poremeća u sistemu da bi se održala stabilnost sistema. Naravno, već smo rekli, mi smo deo te jedinstvene evropske interkonekcije, deo smo jedinstvenog tržišta, tako da suštinski i taj neki, da kažem, eventualni problemi u EPS-u koji su se i dešavali, nadamo se da neće ove godine, se mogu nadoknaditi tim nekim urgentnim uvozom, što je velika prednost, da kažem, tog regionalnog tržišta, tako da ja mislim sigurno da za ovu zimu restrikcije uopšte nisu tema kod nas, a mislim da nisu tema ni u Evropi, tako da. Veliko vam hvala što ste bili gosti i što ste nam stvarno i umirili ste nas nekako, moram priznati, kada je struja u pitanju, opet nam dali i nekako i prave reference, i odlično je što smo dobili ovakvu jednu platformu koja nekako nas zaista umiruje i negde smo u benefitu, stiče se utisak, ali dobro, ima još posla kada su neka preduzeća u pitanju i čitava strategija koja će biti postavljena. Veliko hvala što ste bili gosti.